Pročitam svojih par aforizama. Trebam nešto da obavim. Dobro, svi su tu na broju. Ja mogu da počnem da čitam. Učiteljica me je pohvalila roditeljima, a oni su me odmah nagradili. Odveli su me do tatinog ormara i dozvolili mi da odaberem kaiš koji mi odgovara. Kaže meni moj tata, jedna ljudska godina iza psa 7 godina. Što bih volio da sam kuca, pa da 7 puta godišnje slavim rođendan. Maša se zaljubila u Petra, Petar se zaljubio u Jelenu, Jelena u Dejana, a Dejan u Mašu. Naći ćemo se posle škole u parku da se dogovorimo ko će sa kim. Ovako više ne može. Moj tata ne veruje u Darwinovu, nego u Pošterevu teoriju evolucije. Stalno priča da sam ja nastao od poštera. Mama mi je uradila jednačinu sa dve nepoznate, tata napisao sastav iz srpskog, a baka nacrtala pejzaž za likove. A opet ja moram u školu. Anina mama je pevačica, ona ima isto što i mama, samo mnogo veće. Evo i poslednji u ovoj turi. Ovi naši na pumpama sigurno su pogrešili. Ne piše se eurodizel, nego 1,5 eurodizel. Evo jedne kratke pesmice za kraj. Sreo sam u školi jednu lepu Anu, shvatili da je volim, ja u istom danu. Rekoh joj da hoću da držim je za ruku, ona reče može, a na Facebooku. Celog dana Ana je na svom profilu, ali tu ne miriše na puding vanilu. Na Facebooku štrajkujem, uzalud me moli, neće da me lajkuje, hoće da me voli. Jedan Marko šalje joj snimke sa YouTube-a, ako tako nastavi, ostaće bez zuba. Dosta mi je Facebooka, hoću pravu vezu, hoću da joj poljubcem izvadim protezu. Na Facebooku štrajkujem, uzalud me moli, neće da me lajkuje, hoće da me voli. Na Facebooku ona je prolupala skroz, padež i pravopis odino je voz. Ali kad je vidim ubrzano dišem, ili reči Ana i Marko, sad spojeno pišem. Pesmu je napisao Miodrag Stošić, ja sad njemu